Pa majke mi. Ali to je neko, foru je neko bacio kao, pa dobro, kao, mislim, kad si držao onako, nije te, znaš nešto. Joj, koji blamovi, ja neću smjeti odavde iz kuće da izađem, evo. Evo, gasli svjetlo. Šta, aj prvo da pokupimo stvari, gdje ih nosiš ovam? Gasli svjetlo, neću moći složiti ništa. A šta slažeš u garderobu? Aj, hoćeš ostavimo onda za ujutru. Ja ovdje ti postojaš ujutru. Ajde, hoćeš. Ajde, uzmemo u džak da ubacimo. Može tako. Pa možemo u izolaciji složiti. Neću se usmrt ništa. Dobro, nemoj da ti bi sad slagala to, ti bi sad sve do 10 sati ujutru rasprijemala. Aj, pokupit ćemo samo u džak. E, deki, boli me prijeta lijeva nešto, kao da sam nezgodno nagazla. Od večeras me boli. Gde? Ne znam, boli me. E, Ana, kad je stigla ova posteljina? Nije mi stigla, unala sam je. Aha, unala sam. Baš je lijepa. Sala Lux, si se očistio onaj leš ispod kreveta? Leš lift. Kažem ti ja. Ovaj džak što smo već ovdje? Da. Naravno da tu nije ostalo praške ili nečega. Nije, pa šta je još? Ja samo ovu jaku mošu u korpu staviti. Tu. Čekaj, a gdje mi je jakra moja zelena? Kako je zelena? Duga. Možda ti na krevetu. Evo je ovo. Na koji način? S nečim uporadio, ne mogu sjetiti sa što. Sa čim, majke? Ne mogu da se sjeti. Znači, to se naugleda. Ja ti kažem. I onda danas kad pričam, stariš. Kako pričam? Starišić, svako mi ružuje da te slušam. Ne bi sprdala se mi, a ona kao kakva je i to. Čao da smo slični gluposti. Ustala si, daj molim te obriši, imaš sve preko cijele usana, brate. Ako si se nekom nasmijela, sjebala si ga. Nasmijala sam se milijonskom auditorijum sa Semfom. Na javnoj televiziji. Na javnoj televiziji. Zašto me jaj, blamova, jaj. Ne da neću izaći iz ove kuće, nego... Mada. Jeste, a što je to mene nerviralo? Joj. Kako misliš? Pa kad uzmeš onu majicu, dužu kao. Pa se ali uvijek imam pidžamu čisto. Šort. A pidžama, brate, navučeš se do ovde. Jaj. A meni bore sad ovo za ovu sinoć, nego... E, stani. Tako. Čekaj. Ajmo. Ovako će kroz grada odam. Kao? Kao, će te biti sramota da prođeš sa ženom kroz grada? Neće. Neće. Kada je žena? Žena, takav ti je život. Evo mi žena. Evo mi ga i život. Sve u jednu vreću stalo. A šta će ti staviti na glavu, majke? A? Da ne skontaju da sam ti žena. Ja ću uzeti od Đoleta, one svjetleće naočare, one sa cirkunima. Eka, ne vidim, nek udarit ću nešto. Da. Idem lipi. Uzmi ovo kao plašt neki. A ne kažu ljudi, džaba, što ne znam, što i ne boli. Neko im je skinuo sve stvari. Nije. Može se ovo odmah savijeti i stavljati u džak. Da, ili trpaj ovako, pa ćemo savijeti.
Ja uzmem Đedovića da odnesem njegovu. A daj, ajde, šta ćeš mu nastavno ti dao svakako. A dobro, neću da mu uzmem tu jednu osobu. One dve majice sam mu zaplenio. On svakako i ne nosi rolke. Jesi mi oprala onu majicu? Koju? Za spavanje. Jesam. Ona sa onim rebrastim rukavima. Da, evo ti je ovdje. Gde? Ne, evo je. Nije ni ovdje. Nije, evo je ovdje negdje. Nije ni to. Evo je. Jeste. U njoj izi spavam. Pa tako ćemo ići kroz grad, šta fali? U šoku sad. Jes, majke. Aj, molim te, znači, nemoj mi to govoriti. Vruć viski? Uz viski topao da bude topao. Ne, evo curicu. Opa, Sandi, spremaš se u pohod neki, a? Samo ti u pohode, a nama po budžetima. Imaš ti parički. Imaš mi parički. Sinički. Moraš na drugo. Znaš za koliko da polomi nogu? Popne se na stolicu i uvrne mu se noga u ove vamo ispod. Da, nemoj da mi guraš i ti. Ja guram te mu da ostati. Kama? Stavi tu ispred. Stavit ću ovdje. Stavi na tu. Stavit ću ovako. Joj, Dene, što si me sad... To je moj blam. Majke ti. Bilo bi ti mnogo lakše. Aj, ispričaj mi da mi bude lakše. Reći ćeš mi izolaciju. Zato što si ti takva drukara. Neću reći. Ti si takva drukara postala neči nevjerovatno. Ispričat ćeš mi izolaciju. Ja neću moći zaspati zbog ovo. Neću ti ispričat. Ja tako. Neko nešto kaže, kao priči sutra. Nema, pričaj. Ne, nade, nemoj ni da se... Ili nemoj mi ni spominjati uopšte. Brate, kao priči sutra. Ja izgorim. Neću ga majici više. Pa šta mi sad? Brate, gdje mi ovi peške što su snimljene? Ja sam bila u tripu, ako ja poklopim ga. To je lijepo, znaš ono. Ja znam, vidio sam te jednom, pa sam te pogledao samo. Još nije bilo ni neka komunikacija kako treba. Sam se nasikirao. Ja sam stvarno zapadio. Ja bih volio da nađem nekog da me voli ko što ja volim nju. To je nemo. Imam najgorem slučaju. Znaš što ti njen otac rekao? Nju je rekao. Nikad nećeš naći momka kao što se ovako te voli. Znate, izgubio sam škirte. Nekad ne mane. To je samo sisa. Ljubo moja, vidi kako peva. Na mom mestu svog bevam drugu ženu. Kako sam dobio čovjek?
Ej, mili kume. Nemoj pošto. Danas čupa. A ja, pero. Ej, nemoj da zaboravim da i ove stvari iz kofe gore prevoci. I to je tvoje? Da. Vidio, tava sam mi patikala. Stvarno ćeš se tušiti. Da. Tuširao sam se. Nemoj, aj tako, aj. Svakako idem sada strašnije. Stani, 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 ajde. Nemoj, sad si vas jemo, nemoj mi šta si vas jemo. Šta? Da budu izgubiti. Veri mi da je moj mnogo gore. Ne smijem da kjenim gubiti. Maj. E, ispričat ćeš. Neće ti ispričat. E, oćeš. Neću mojke. E, oćeš, ja vam se kako će završi reality. Ne, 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 a neću, stvarno te odrugao. Ozmijeno. Ozmijeno drugao. Ja sve što sam joj rekao, sve je rekla. I znaš onda me stavim u ovom položaju, ja mamu. Da, pa pozicija. Čuputim, znaš kao neće. Ali... Vani brate, narodnjaci se zakon. Znam se mat poziciju. Znaš kao? Kao reci mi, molim te, reci mi. Kažem ono, ko ono, nema ko meni je rekla to. Mont. A bojstan! Bojstan! Bojstan, cao! Idem dole da se istuširam, 30 sekundi mi treba. Ja znam to, nije majke mi kad kaže za 5 minuta. Ja znam se, pogodim se, ručam i stignu na jedan. Aha, i to znači. Dobro. Meni dole bilo ružno kad ovde zalupe vrata i ne zatvore razvrstamo raznim decejima. Dobro, tuš kabinu. Razna deca. Gdje Dalila, ja odbrnem ovo. I ovako zvuču, dlake, deca! Kučići, mačići, brate, ima šta meni. Mali mačići. Ajde, gdje ti je ona torbica? Da, ali najgore kad je prišla, kad je razbijala onu gobu. Ja, brate, je želio da posao. Ono džole to druže, od kilo i po torte. Kugit. Kugit. Kako je to? Hoću po to. Hoću po to, neću ti doneti. Ne. Ideš odmah izolaciju? Ja kad trebam da se obijem, meni bude teško, onda se setim, žene se depiliraju, brijaju, trte, šminke, kaže, hvala ti Bože za jedno brijanje. Pa mislim to depiliraju. Dalila, molim ti daj mi čatiš i kako je pala da nisam spaljala. Ja sam ženska boja, ali tako je bilo u paketu. Znate, da je Denizu treba mi da poklonim to. Idem ja do WC-a, samo brzinski. Gde, dole? Dole. Joj, brate, ti nisi opet brzinski. Hajde, hoćemo ovdje se čekati onda. Nemoj da to gubim onda ti i ti ja na vremenu. Nemoj da te čekam, majke ti. Idi dole, ajde. Neću, ajde do gore. Nemoj gore, ući će ti neko i imat ćeš snimak na internetu. Ne. Može se što. Sačekaj me 2 minuta. Niko ne ide osim Saleta dole. Aha, hajde. Plati čeka, pa ja. Plati. Plati pa se klati. Plati pa se klati.